Dobrodošli, dragi moji. Danas pravimo kifle na vodi, bez mlijeka, bez jaja. A toliko su mekane da nećete verovati da su posne. Pogledajte ovu teksturu, kao pamuk. Ako mislite da kifle bez mlijeka ne mogu da budu savršene, sačekajte da vidite ovo. U posudu sipati 600 ml tople vode. Dodati 1 kvasac i 2 kašike šećera. Sve dobro promešati. Postepeno dodavati 940 grama mekog brašna. Dodati 1 malu kašiku soli. Dodati 1 malu kašiku sirćeta. Sirće pomaže da testo bude mekše i elastičnije, kifle budu vazdušastije. Mala tajna za savršeno posne kifle na vodi. Brašno dodavati postepeno, mešam i mesim dok ne dobijem meko testo. Testo treba da bude mekano, čak i malo da se lepi za ruke. Nemojte dodavati previše brašna. Pošto su kifle na vodi, ako stavite previše brašna, bit će tvrđe i suvlje. Ovako, kad testo ostane mekše, kifle posle pečenja budu lepo vazdušaste i nežne. Kada je testo umešano, treba da ostane mekano i blago lepljivo. Ako se baš malo lepi za ruke, samo ga lagano pospite sa vrlo malo brašna, tek toliko da možete da ga oblikujete. Nemojte dodavati mnogo da kifle ne bi bile tvrde. Prekriti folijom i krpom i ostaviti oko sat vremena ili dok se ne udvostruči testo. Kada testo naraste, ne mesite ga ponovo, samo rukom prođite ispod testa i lagano ga spustite da izađe višak vazduha. Ponovo ga prekrite i ostavite oko 40 minuta ili dok se ne udvostruči. Kada je testo naraslo, pospite malo brašna na radnu površinu. Testo ne treba ponovo mesiti, samo ga izvadite i oblikujte. Ako se malo lepi, pospite tek toliko brašna da ga možete lagano oblikovati. Testo podelite na delove koliko želite, ne mora da bude tačno 16. Ako volite veće kifle, napravite veće komade. Ako volite sitnije, podelite na manje komade. Pripremite tacnu ili radnu površinu i blago pospite sa malo brašna.
Uzmite svaki komad testa i oblikujte ga u lopticu. Loptice ređajte na tacnu, vodeći računa da ima malo prostora između njih, da se ne bi lepile dok odmaraju. Kada su loptice već oblikovane, pospite ih sa malo brašna, prekrite folijom i ostavite da odmore oko 5 minuta. Stavite papir za pečenje na tepsiju. Pospite malo brašna na radnu površinu. Pre nego što uzmete svaku lopticu, blago pospite malo brašna preko nje. Razvucite testo rukama, a zatim oklagijom. Ako se testo malo lepi, dodajte još vrlo malo brašna, ali nikako ne previše, da kifle ne postanu tvrde. Ponovite ovaj postupak sa svakom lopticom, dok ne potrošite svo testo. Kada su sve kifle oblikovane, prekrijte ih krpom i ostavite ih ponovo da narastu oko 30 do 40 minuta ili dok se ne udvostruče. Prvo zagrejati rernu na 200 stepeni. Pre nego što kifle stavite u rernu, premažite ih toplom vodom. Ovo će im pomoći da dobiju lepu zlatnu koricu i ostanu meke unutra. Kifle pecite oko 30 minuta, ali pazite da ih ne prepečete, jer tada mogu postati tvrde. Kada su kifle gotove, obavezno ih prekrite krpom i kesom ili folijom i dobro ih ušuškajte. Tako će ostati meke i nežne. Dragi moji, kifle su gotove, mekane, vazdušaste, pune ukusa. Nimalo ne izgledaju da su bez jaja i bez ulja. I sutradan će ostati mekane, nežne i ukusne. Tako malo sastojaka, a koliko su zaista ukusne. Novima želim srdačnu dobrodošlicu. Ako vam se dopao ovaj recept, zapratite kanal Čarobna varjača. Podelite ovaj recept sa prijateljima koji vole posno pecivo i uživajte zajedno u svakom zalogaju. Dragi moji, zahvalnost je ono što čini život lepšim, čak i u ovim malim stvarima. Zahvalni smo za hranu koju možemo napraviti, za ljude sa kojima možemo deliti radost, za svaku malu priliku da budemo zajedno. Kad napravite ove kifle i podelite ih, to je više od recepta, to je ljubav, radost i pažnja. Nemojte zaboraviti da cenite te trenutke, jer upravo u njima živi sreća. Puno pozdrava do sljedećeg recepta od Čarobne varjače.